WC i odeš i ti izađeš iz WC-a, evo je ona, čeka drugaricu s 2 torbice. I onda ti, zbog tih žena moraš da pereš ruke. Ja taman izađem, evo je, jebem ti da ti jebem, sad si našao da gledaš. Pa ja čekam da ona završi, ja još perem, evo. Pa je ja jebem, ti već oprala ruke. Ja po 5-6 minuta riba. Izađem ko hirurg do ovde opram. Evo te, hoću se tuširaj posle pišanja. Jer znam kad se ona vrati u klub. Znam kad se ona vrati u klub, dušo moja lepa. Šta jedeš, papriku? Ljutu? Sutra ćeš da kukaš? Znam kad se vrati da će da kaže, ej, bio je onaj komičar Olman u WC-u, pipno ga je, nije oplo ruke. Pazi, jer tako devojke? Pipno ga je, ona je gadljiva. Pa nisam kopao sa njim, jebote. Nisam ga vukao po podu. Mislim, mogao bi, ali imam gaće. A izašao sam u grad, oprao sam ga. Bolje njega jednom nego ruke svaki put, brate. Ali pazi sada, ona je gadljiva, ja sam ga pipnuo. Pa to što ja pipam, ti stavljaš u usta. Sad konačno ne moramo više, sad učim samo ono što me zanima, završio sam školu, to mi je najdraže. Učete budale od kolenke pa do groba, najlepše je đačko doba, jeste kurac. Koliko je sad bolje? Piješ alkohol, voziš kola, spavaš sa ženama. Mislim, ja nemam kola, ne pijem alkohol i dugo imam devojku, ne spavam ni sa kim. Znaš, legalno je to da radim. Pa znaš koliko su deca okrutna? Pa reci malom debelom detetu u školi, ovo ti je najbolje u životu. Svi ga zajebavaju. Ovo neće biti bolje od ovoga nikad, ubit će se on. Pa jeste igrali futbol kao deca? Kad igraš futbol kao dete, debeli na gol. Ne može debeli igrati. Tako je kod mene bio, debeli na gol ako je pono loptu, ako nije onda ne igra. Normalno. Najdraže mi je što sam prerastao to zbog matematike. Ja nisam shvatio matematiku od prvog osnovnog. Znate li zadaci u prvim osnovne kao Filip ima 7 dinara, Maša ima 4. Koliko imaju zajedno? Ja se javim. Nemaju ni za kurac učiteljica. Pošalje me kod direktora, pa sam ja kriv što ne može ništa kupiti 17 dinara. Sam ja kriv za stanje u zemlji. I uvek se u tim zadacima, ako se sećate od prvog četvrtog, uvek se deli neko voće i povrće. Maša ima 21 jabuku, ako 7 pojede, a 5 da Filipu, koliko joj ostane. I onda pisao u kontrolu, ako malo Maša pojede 7 jabuka, ja joj dam 2 gajbe. On mene lagati. Ja od vas kao čovjek ne mogu 3 jabuke pojesti, Maša dere 7 jabuka. Šta je Maša, bacač kugle i... Maša. Obuci nešto, jebi ga, znaš, kad ideš van, pa ne mreš takva izlazi, znaš, dođe mi ona u tome, ona kao, di ćeš ti? Idem van s prendicama. Rekao, pa kaj se tak za prendice obukla? Ona ne, ona je to zbog sebe, ona sebi voli bit lijepa, znaš. Ona se tak ugodno osjeća. Rekao, glavno da si meni doma u trenirci termočarapama i nekim kakvim natikačama, jeba, znaš. Meni ne mora bit lijepa, jeba, znaš. Prednicama nosi leće u boji, meni u ovakvim pepeljarkama sjedi doma, znaš. I nisam znao kak izgleda dok van s prednicama nije izašla, jeba. Prepo sam se prvi put, a to si ti, jeba. Ideš... Velika mi zadovoljstvo da vas vidim i sad je ovdje 4 godine, 14. imam mnoštvo dragih ljudi i jako volim vas, jel, ovaj grad i ovu zemlju. Hvala vam što ste došli. Eto, to je sve za večeras. Ne bih vas više da doveđujem vaše
Sjedi ti, molim. Sjedi, molim. A ne znam jedan volio da krenemo s vicevima, ali ne znam jedan ovi makedonski, znam ono zadnje, u facata. Ali to svi znate, pa sam zamolio jednog prijatelja, zove se kako drugačije nego Aleksandar, baš Makedonac, pa čisto ono kao uvod i znak zahvalnosti što ste ovdje večeras. A njegovo ime je Aleksandar Aleks Petkovski, muzičar, sjajan dečko, ako nije podjegao. Aha, tu žešće govoriti. Reks me iznadio, jer ovo radi. Test, prvo test. Vidite, tako muzičar. Znači idemo ići da nam pomoć, može? Samo vijek ako pleskate, ako se idemo smiri. Raz, dva, tri, raz, dva. Šuti, bolam. Šuti. Samo rajski. Može? Ajde. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1. Možete zapjevati. Ajmo, Skopje da vas čuje. Dok se odišmori belo platno domiš. Se zaboravio tekst. Dok se odišmori belo platno domiš. Hvala, divni ste. Hvala ti, Bozica, sve uživa, eto ga. Sad to bilo sve, šalim se. Hoćemo Licija za početak da se malo opustimo, može? Imate pozdraviti Sarajeva, što bi rekli današnji Sarajevlici, koji ćemo, pet shop prodavnica, papagaj u izlogu, prelijep, veliki, čuči na onoj daščici, šalen je on, lijep, znaš, ali malo je ono, nadrkanje, on zna da je lapčina, pa ono, znaš, ona faca, ono, ko da mi je govno ispod nosa, znaš ona je faca, ko Haržino, čarak. I čuči na onoj daščici, gleda kroz onaj izlog vreba, kad neka gospođa pospremila se ovo, ono, dakle, onaj papagaj. Kureva! Fuj, tu vidite kakav si. Ova si izbran, od sam upuza u radnju, izlazi i gazda, kaže, do to gospođo vama rekao, šta je meni rekao, ubijte to životinju sad. Gospođo, ubijte, ovo je skup papagaj. Ne znam, molim vas, čuli ste šta mi je rekao, ubijte ga, ne mogu ga gospođu ubiti, od uvijek je bio kulturni papagaj, ne znam šta mu se desilo. Evo, treba, kaznit ćemo ga, nije problem, i neka masna, crna boja, uzeti frajer, mačak i onog papagaja, sve u crno, ovako, prefarba. Kada ste zadovoljni da li je adekvatno kažem shodno nedjelu koje je učinio, kaže ona, pa eto, i jesam, ali odvratni ste i vi, i ova pičurna, i radnja, sve vas isti bilo i gospođa pedala od sutradan, onaj papagaj i dalje čuči na onoj daščici. Ona masna crna boja i dalje kapa s njega. Gospođa se opet pospremila, prolazi pored izloga, gleda u papagaj na nju. Kaže na nju, šta je, a? Maca pojela jezik, jel? A nju papagaj, kada sam u smokingu, ne razgovaram s kuravama. Ne znam da li berem ili jedem. Ajmo Skopje, šta je bilo?
Sofija,